Nicholas and Company MNC Incorporated Limited presents. Ja se slikam za naslovne strane i provodim neke bezvezne dane, to znaš. Dajem intervjue uvek iste i pikiram ka vrhu top liste, a da. Sve zbog moje drage mame. Mesto vakurske slike na tablovu, u nekom izlogu na lokalnom korzonu, sve što radim ja. Mesto vakurske slike na tablovu, u nekom izlogu na lokalnom korzonu, sve što radim. Dobro došli u Zlatna Greda Show. Greda.
Počeo je Zlatna Greda Show. Ovdje sa 33. sprata Palata MNC Novi Sad se vidi kao na dlanu. Inače, Zlatna Greda Show su u saradnji ostvarili MNC Photo Art Studio iz Novog Sada. Upoznat ćemo vas ukratko sa sadržajem naše show programa. Osim serija Zgodi iz hotela Kurcan, Zlatna Greda broj 13, čućemo i pilot epizodu Pršan Detjen ga Prištin. Zatim imamo nekoliko ekskluzivnih intervjua sa Nova Krozalijom, Čonkić Norom, Štedno-kreditnom zadrugom, Medić Emom, Đorđem Balaševićem, zatim tu je javljanje iz Torina, retrospekcija Đorđa Balaševića. Učestvuju, osim naših poznatih pevača, i Bora priča gluposti, Đoka priča gluposti, Nikola priča gluposti, pa da krenemo. Te odi kaže idemo na Kurcov. Ja kaže ja tamo ne idem. Ite vi ste mlade. Ma ajde ženo, pa i tamo je kafana, neću da idem na taj način, nisam došao za to. Neću tamo, prosto da kažem. Ajde! Nemojte, ajde. Neću. Dobre, Kurcan, a nisam znala što je Kurcan. I oni mene zove i ja neću na Kurcan, neću. I nađem jednu ženu pro ušetanje. Ženo, pročitaj šta je ovo. Kaže, Kurcan, to je kafana di se ruča. Onda sam ja kopčala, šta je to? Nemoj mu dati neće. Kad ja odem unutra, sve gledam, da me neko ne napada. Kaže, molim vas, treba mi aspalator. Kaže, mi ne znamo šta je to. Kaki jezik pričate? Pa pričam koji vi. Kaže, šta tražite? Aspalator. Šta je to aspirator i ono? Ja kažem ono što se gura i tura. Pa kaže, pa di se to tura? Ja kažem, u televizor. A kaže, vi hoćete, koje hoćete? A ovo hoću, aspirator. A oni se smeje. E, onda sam ja, oni su ukopčali, šta je to? Dobro. Mica je u pravu, nije važno da li tura ili gura, inače čuli ste prvu epizodu Zgode iz hotela Kurcan. Inače, naš prvi predlog, Blake i Wonderful Life, čuli ste još sa na samom početku. Naš drugi predlog, to je Zlatna Greda Band i Zubarka. Kao što ste čuli u najavi, na redu su ekonomsko-propagandne poruke. Peko, prodavnica obuće Zlatna Greda broj 1, najekskluzivniji modeli, zimski popust 40% od 28. oktobra do 12. novembra. Butik Valentino, Zlatna Greda broj 3, najekskluzivniji butik u gradu. Posjetite, nećete se pokajati. Zlatna Greda broj 3, Butik Valentino. Štedno-kreditna zadruga. Štedni ulozi, kamate, krediti, vrlo povoljni, 40% kamate uz oročena sredstva, plaćanje alal menicom, telefon 23746 i 24653. Sva obaveštenja možete dobiti na ova dva telefona ili kod Medić Eme lično. Foto Art Studio Zlatna Greda 13,
vrši fotografske usluge u komercijalnoj i fotografiji i fotodizajnu. Telefon 619-845 ili 61-98-45. Upravo ovo što ste sada čuli, to je najava za dnevnik. Svaki dnevnik najavljivat ćemo ovakvom muzikom. Tačno je 8 časova 57 minuta i 25 sekundi. Za koji minut počet će prve vesti u Novom Sadu? Tačno je 5 stepeni, vazdušni pritisak 1002 milibara. Uveliko radimo i nadamo se do sada što ste čuli naš ovu program da vam se svidio. Slušajte nas i dalje jer ovo je tek početak, tek prvih 5 minuta. Kad stignete do zadnjih 5 minuta, tek onda možete reći svoje mišljenje. Tačno 9 časova, temperatura u Novom Sadu 20 stepeni, vazdušni pritisak 1000 milibara na talasnoj dužini 100 MHz. Prve vesti. Dobro večer, dragi slušalci. Vesti iz politike. Islamabad. Premijer Ahmed Shah u Puli diplomatske akcije, nastojeći da trpi posljedice haotičnih štala i solidarnosti sa zemljama iz Vašingtona. Nastavljamo vesti iz politike. Srbima i Crnogorcima sa Kosova i ne samo među njima. To je laskanje. Tu spora nema. Predlažemo da se minimalnom glavu dajemo Kosovo, ne damo suprotstaviti. Podsećajući na 9. juli kada zrela kruška ne pada odmah, silovana starica u rođenoj kući široka i zemlja oblasija i mnogi su na tako uspeli za kratko kolo da duž bulevara 23. oktobra da se vrate. Na redu su vesti iz poljoprivrede. Za septembru broj agrotehničkih to frezu nije pogodno za ovu svrhu. Berba bresaka, šljive i jesenjih sorti u ljusci, što u svetu sve manje čine krastavosti kada je ušla u fazu bolesti, ističe gospodin Šporetić. Ako pogledamo literaturu, godine 1905. počeli su komarci. Rezultati su bili od lošijih uslovi za život i razmnožavanje kornjača. Vrganja ima najviše u šumama i u porodici prakljača, prokuvane kornjače. Vesti iz sporta. Zašto toliko nekorektnih nadanja i raznoraznih privilegija? 4 dana po završetku šampionata borci su toliko zanili da je naš Ljubiša Vardijalu u sredu Mastordano pulskoj dvorani protivnice će mu biti sad. Živojinović je napustio turnir profesionalnih tenisera koji je jednom olimpijski pobednik u maratonu kardionu u Seulu. Predviđeni su svečani bokseri Kampanela. Omladinski šampion forme zaključuje savezni trener Milan. Peruđa, 1. oktobar, 3. sparing sa načinom. Sparingovat ćemo i sutra do kraja boravka u atmosferi i dočekati kraj boravka u radu i u klubu. Rani trener ženske ekipe u liknom slučaju žele i varuju da će ju prenet odluku minuli prelazi boravka. Vesti iz vremena. Posle mestimično maglovitog jutra iznad većeg dela zemlje prevlađivat će sunčano. Najniža temperatura bit će od 27 do 19 jutarnje. U podne je moguće kratko tremi. Orkan promenio prasa. Vazdušni pritisak iznosio je 4035,8 milibara. Ovo su, dragi slušalci, bili vesti. Mi nastavljamo show program sledećom kompozicijom. To je inače naš sledeći predmet. Ne, ovo nisu vesti, ovo je naš sljedeći predlog. Psihomodo pop, ja volim samo sebe. Jer se kako to te, kako kada čuš neko ti bila po tvoj moja pesma. Juž
druže ti to, kad ćemo se družeti to. Piši na ovoj Zlatan Greda show. Bez mašina budućnosti nikad neće oprati. Kruliću pizdo što si narod izdo! Greda show. Nadam se da ste uživali uz ovu predivnu kompoziciju, ona ne bi bila samo posvećena Bošku Kruliću, nego i ostalim rukovodiocima Centralnog komiteta Saveza komunista Vojvodine. Osim toga, mi nastavljamo show program, nećemo se uplitati u politiku kao ni Bora Đorđević. Kažemo samo nek oni idu svojim poslom, svojim putem. Kao što reče jedan naš političar, svi se vrate na svoj posao, mi se vraćamo u Zlatna Greda show. Gde je naš sljedeći predlog, Rapsodija o Čonkićima? Rapsodija, Zlatne Grede 13, 21.000 Novi Sad, Jugoslavija. Telefon 61 98 45. Čarna je bila čan, sna sestra. Umrla je u 94. godini. Umrla je u crkvi na službi za oltarom u crkvenoj odori. Mala je ono sina Miroslava, znaju Afroditu, unuke Noru i Simonidu. Žive li su Zlatne Grede 13 i još uvek žive Zlatne Grede 13. Aha, će drže na lusteru, a to nije na televizoru, na WC šolji imaju naslonu.
od jedne stare istrošene fotelje i kotli za vodu nemaj. Maju jednu jedinu česlu i samo naravno ladnu vodu, a struje mi još jednu smerna u kući. I maju jedan stari klavir koncertni i sviraju samo posmrtni mahar. A na njemu imaju puno stvari, svega i još od pre rata, a ta druga svetska. Dalje majstore, sviraj. A na jednoj gomili drže puno cipela, a Miroslav se okliznuo pred kućom joj pijan. Pa doziva čaru u pomoć, tako oni žive tu u kugo. Pita farbo brve. Nora će postati estradna umetnica i narodna pevačica. Simlida se udala, a ugar drže u hodniku. Iskopali su jednu duboku rupu u parketu, a noću metlom obavezno udare u zid kod moje babe. Tako oni žive iz dan u dan i u prozoru im stoji jedna krpa već 30 godina, a u čaši drže čo-o-o-ko od kukuruza i to koje prljavo da nisu krećili što od rata. U šoljicama za kafu sto koji soc, još kad sam pio kafu 78. Inače, ako niste znali, ovdje sa nama u studiju i Đorđe Balašević, mi ćemo ga pitati nekoliko pitanja, evo za početak, pošto je on poznat kao čovjek koji ima vrlo malo razočaranja u životu, a mnogo sreće, pitaćemo ga, koje je njegovo prvo razočaranje u životu? Prvi put spavao u školi. Dobro, a reci nam, koje je tvoje drugo razočaranje? A kad sam drugi put spavao u školi. Dobro, koje je tvoje treće razočaranje u životu? A kad sam treći put spavao u školi. Đoko, pa tako je kad se previše sniva, a stvarno se malo zna. Ovako bi mogli nastaviti sve do sutra, ali sada je na redu. Ali na redu je prva epizoda serije Zlatna greda broj 13, pa da čujemo najavnu špicu. And I have no intention. Adam Dowd, you seem to have inherited one of your father's more unattractive traits, his violent streak. I hope you understand, Mr. Green. Inhaled or absorbed into the body, it can distort a person mentally. Know what I mean? Yes, I do. It hits the central nervous system. Enough of this stuff can kill you. I know. Art Studio.
special guest star Georgia Balashovic. Serije Zlatna greda broj 13. Ova najava nije za našu seriju Pršendetjen ga Prištin, nego sad ćemo napraviti jedan mali in memoriam. Znači in memoriam u sećanje Tina Živkovića. Kao što znamo, Radojka i Tina Živković su dugo živeli i radili zajedno. Bili su nerazvojni drugovi, prijatelji i onda je Tina Živković umro. Naravno, Radojka je bila jako razočarana, pa još uvijek jako razočarana i smislila je jednu divnu, dirljivu pesmu za njega, pa ćemo je sada čuti. Voli? Nema više Tina moga, Tina moga, Tina moga, nema više Tina moga, ćela voga. Svoje tužne pesme napravit ćemo jedan EPP. Vreme za EPP, reklame, ajde nasmešite se. Prva reklama, nema crveta kod jugo drveta. Oblačite se kod kljuza da oni nazeve guza. Jedite karak s paštete, čik ako smete. U slučaju građanskog rata, bežite avionima jata. Zapalite svoje voljeno stvorenje, u našoj peći gorenje velenje. Hvala na ovoj primjedbi i ovom prigovoru, a mi da bacimo pogled na najnoviju kursnu listu, marka. Jednu marku možemo kupiti za 2343 dinara, jedan američki dolar 4175 dinara,
Zatim švajcarski franak možete naći po ceni od 3997 dinara. U Novom Sadu tačno je 11 časova 7 minuta, vazdušni pritisak 1002 milibara, trenutna temperatura 7 stepeni. Danas kursa za devize svako sebi vuče, pa mu te papaga mazi, o moj kupče, dobri kupče. To kaže Mica Trofrtaljka u svom najnovijem hitu. Znači, na redu je Mica Trofrtaljka i njen hit. Drž se kćeri čvrstog kursa, Mica Trofrtaljka. Kada sam ja volio plavo cvijeće, režija, šta je ovo? Kalenice i trgovci iz Beča i Trsta, danas dinar, još valuta nije čvrsta. Danas dinar, još valuta nije čvrsta. Čeri čvrsto kursa, kaže majka stara. Drž se čeri čvrsto kursa, drž se marke i dolara. Drž se čeri čvrsto kursa, kaže majka stara. Kako može krava da dođe? Drž se čeri čvrsto kursa, drž se marke i dolara. Na drugi način samo da govori sam. Više part nije došla. Danas kursa za devize svako sebi vuče. Ja ne znam da se ona pera. Pa mu te papaga mazi, o moj kupče, dragi kupče. Kažem, ja sam jela 20 kirafa. Pa mu te papaga mazi, o moj kupče, dragi kupče. Drž se čeri čvrsto kursa, kaže majka stara. Drž se kćeri čvrsto kursa, kaže majka stara. Drž se kćeri čvrsto kursa, drž se majke i dolara. Ja kažem nešto, sedim ona. Da, to je bila Mica Trofrtaljka. Znači, naš telefon u studiju je 61 60 25, pozivni znak za Novi Sad je 021, možete zvati i javljati se. A sada je na redu Đoka priča gluposti, to jest peva gluposti. Na svoj način ovi su gore na neči tu, znači ja sam punker bio na svoj način kad sam pre 5-6 godina napravio jednu pesmu, sad ste čuti, jako lepo. Jednog dana krenem ja, nisam prešao korak dva, kad ugledam tretman stok, oh, je bol, je bol, je tu je noj, život bol, oh, je bol, je bol, gde ide sam, kresati noć. Ja baš nisam bog na šta, al bi volao da se zna, bolji sam od tretka stok, oh, je bol, je bol. Na redu je javljanje iz Torina našeg saradnika Giovannija Balestre, a pre toga da vam ispričam jednu narodnu priču, to jest jednu basnu.
Imao jedan čovjek konja alata i prelazio još u davno vrijeme skelu s njim. Imao je upregnuto konja i kola i skela iznenada potone i potone i podavi se alat i kola. A čovjek uspe nekako da se spase do obale i jadan plakao je i tugovao: o alate moj, alate moj, o alate moj, alate moj, jadan konje. Naime, čućemo koje su najnoviji hitovi muzički trenutno u Italiji. Signore Giovanni, prego. Ora andiamo a vedere quali sono le ultime novità discografiche. Anteprima disco! Surčinska pista, dugačka i čista, na njoj rulaju avioni, a u njima sede oni. Beže dok je sveže, ako budu bajati, neće dugo trajati. Zlatne grede, 13, 27.000 ljudi sad, Jugoslavija. A mi da izvršim ispravku telefona na 61 60 25, pozivni znak za Novi Sad 021. Poštovani slušalci, krajnje je vrijeme da vam prikažemo nešto najnovije. Zlatan Greda Band, istureno odelenje, svirat će vam Maga, pardon, mogu reći, valcer. Izvolite. Imamo jedan poziv. Izvolite. Zdravo Marina, kako si? E, dobro Marina, šta bi željela da čuješ? E, dobro, uslišit ćemo u tvoju želju. Nadam se da su oni čuli ove pozdrave i da su stigli do njih. Hvala na javljanju, slušaj nas i dalje. E, ajde, zdravo. Marković Nikolas and Company MNC Incorporated Limited Presents. Iz režije mi upravo javljeno da koleginica preuzima mikrofon, izvolite. Mi nećemo sve pozive emitovati u program, a sada na talasnoj dužini od 100 MHz u Zlatna Greda Show slušate ponovo Zlatna Greda Band i kompoziciju Ilona. Jedno leta, skarija sveta, vozio sam putem sivim. Ja sam putnik, oto živim. Vodila taj prsticu i ja sam stao, otvorio njoj. Ona je anđeo bila sa greškom i skriva moj san, moja Ilona. Još se sećam tvog imena, sretna je sama, sva u bajkama. Deli je sada Peter Pan, vi si oni momci Ilona. Tvoja je slika, moja ikona. I čim se dignem, ja joj namignem, i uvijek tako počne dan. Dobro guram, kroz život buram, ima da stvari idu sretno. Ja nemam nikoga konkretno, uz to bi bio i sretan i lud, i tako miran i siguran svud. Ja nemam nikog da mašta i pričam i svašta svu noć, kao moja Ilona. Sretna je sama sva u bajkama, deli je sada Peter Pan. Mi svi oni momci Ilona,
Koleginice, da li smo imali nekih telefonskih poziva umeđu vremenu? Imali smo nekoliko poziva, uglavnom su hteli da čuju Boru Đorđevića. Dobro, ajde onda dva njegova hita da otpevamo. Šta da radim kad zaškripe vrata? Podmazuj, podmazuj. A kad ne mogu se upišem na medicinski fakultet u Novom Sadu? Podmazuj, podmazuj. Svakoj tuzi, svakom bolu pronađe se lek. Zbog ljubavi izgubljene ne propadele svet. Sada druga pesma. Prošao sam žito i rešeto, moj rani život nije bitan, ponovo sam među vama, eto, uspešno sam tamo prevaspitan. To strevo poredim sa školom, u životu prilično mi znači, plavi Jadran i moj kamenolom, oko mene moji vaspitači. Evo puno modrica, čeka plava grobnica. Koleginica iz režije mi upravo nešto poručuje, ali ne čujem šta je. Glasnije, molim. Želim da, želim da, kukam te. Dokle bre? Do zora da. Dokle bre? Do zora. Priši ovo, priši! Ić, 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 joj, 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 joj! Nema, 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 ne, hej! Poljubio mu ženu. Nemoj, Saša! I Darija, tako li samo srce majke i oca sada kucaju? Pričekajmo. Naš gost u studiju je Mladen Delić za ljubitelje sporta. Jutros je Bor plivao 57-84, 57-84, 56-59, 56-59, je nešto nervosna. Sad niko sada drži samo evropski rekord, majka je nešto nervosna. 56-59, to je bolje od svjetskog rekorda, majka je nešto nervosna. Fantastično prolazno vrijeme, majka je nešto nervosna. Ova kaže, pa šta vid da te smestim? Smesti me u jednu šupu. Uskućeni! Još ću se stendam. Trice još malo! Do samo malo! Trice još malo! Do samo malo! Hajde Borute! Trice još malo! Do samo malo! Još divno, još pola metra! Prvi je Boru! Prvi Boru! I on... Tak! U redu, kaže. Kako redu kad ne sija? 3.51.63! Opa sam kaže, sad u redu, daj još. Mi smo namestili, sve on dup, ništa. Ao, kaže, privarili su mi u radnju, sad čekaj, besan Nikola što nije mogao da naslika. E, pozlatila ti se iz ruka, pozlatilo ti se sve. Ode, radica kaže, Nikola, ja kažem, nije tu Nikola očao u radnju. Do samo malo, a Darijan Petrić je treći, sjajno momci, sjajno momci. Samo malo, popili su se u tom plivanju. Za ljubitelje lepe narodne pesme Boban Zdravković i pesma Vratit ću se kad izlečem svoju tugu. Kad smo bili ko jedna duša, ne mogu namo gdje ona nije, i gdje se ista muzika sluša. Znaju oni što me nema, oprostit će starom drugu, vratit ću se, kad izlečim svoju tugu. Thank you.
dugo sve njene reči, obećam u sreću za tvoje. Njeno je mesto samo kraj mene, ona je deo sudbine moje. Zlatna greda show. Vratit ću se, vratit ću se, pa izlečim svoju tugu. Vratit ću se, vratit ću se, pa izlečim svoju tugu. Stara Lazu na Kosovu izdao je Branković, kasnije se osvetio Aleksandar Ranković. Suvorne kiše gradom liju, kuda da pođem pitam se sada. Nekad me je vratila sreća, a sad se gasi